to nije suština, ali mi se bavimo time i to je samo trening. Veština je trening i zbog toga molim vas još jedan put, probajte da to odradite danas, kada je prilika, došli smo u vaš grad. Jedina stvar koju municipal neće dozvoliti je opuštenje. Ako tu ne podvučete pravu liniju, problem. Mi smo ove nedelje, imam zna, imali i prošle nedelje dosta saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom. Uglavnom, dobar deo one za koje je odrađeno veštačenje... To je jedina stvar koja će vam spasiti život. Dakle, jedina stvar. Moje osnovno pitanje je da li biste ušli u neku visokonapnosnu, ako pitate. Apsolutno ista stvar, motocikl kad se desi opasna iznadna situacija. Svi negde bi se dali skuter neki moped, a to bi karambol bio živ. A piše da vam je sa 45-90. 20 puta veća šansa da učestvujete u nezgodi u odnosu na vozača automobila, 45 puta ima veću šansu poginu. I do 90 puta veća šansa za tešku povredu. To su stvari sa kojima uvek treba sa oprezno prilaziti na motocikl. Vreme, u tom prostoru trošite vreme, jednostavno ta situacija se jako brzo odvija. Neko realno vreme koje vi imate je maksimalno 3 sekunde u saobraćajnoj zoni. Sve preko 3 sekunde nije realno. Obično je to sekund, dva. Dešava se pap, šta uradite tu, to je to.